stvari te belo platno, da, oslikano belom bojom. U stvari to je belina. Belina. Da, moj prijatelj Serge, dakle, kupio je jednu sliku. U stvari to je belo platno premazano, oslikano belom bojom. Ali ako dobro zagledate pod određenim uglom, možete da primetite jedva primetne bele poprečne štrafte. Tako Serge kaže. Ja te štrafte ne vidim, ali Serge tako kaže. A Serge je lekar. Jer vidiš ovde, dijagonalno kad pogledaš, imaju bele štrafte. A? Imaju ovde, kaže, Serge kaže, imaju ovde pri dnu jedna vodora. A kaže, ima i crvenog. Serđa, kako to vidiš to crveno kada je sve belo? Ja ne vidim nikad ništa. Pa nije belo, čoveče, nije belo. Dobro, nije što se ljutiš, šta ti... Ne ljutim se, pa, nije. Pa nije belo, nije pa, ne, pa postoji nijanse bele boje. Postoji, pa nemoj da se ljutiš. Pa ne ljutim se, uopšte se ne ljutim. Se ljutiš, pa ne ljutim se! Jer postoje nijanse crne boje, na primjer. Radi se o nesporazumu u prijateljstvu. I kako jedno prijateljstvo koje se gradi godinama može da se upropasti zbog nekog potpuno besmislene neke stvari. Ja sam inače ove situacije neprimerenog kuršlusa u odnosima koji su daleko teže bio, koje je daleko teže bilo načiniti već viđao u životu. Ali ovo je lepo poetski opisana takva situacija. Ovo je tema koja nikako ne gubi na aktuelnosti, jednako je aktuelna pa, u svim vremenima. Da, koliko je prijateljstva, toliko će biti i ovakvih situacija. Da li ste prvi put u Brusu? Ne, bio sam ovde već nekoliko puta. Ovde sam pre 2-3 godine igrao jednu predstavu koja je imala do duše više publike nego sada. Zvala se Obična veče. Igrao sam ovde, ali ne mogu da se setim da li sam još koji put dolazio. Ali mi je poznato mesto, Brus. Ja sam u Beogradu, u Narodnom pozorištu, igram dve predstave, jednu u Zvezdara teatru. A došao sam sa puta, pošto smo u Šuplji kamen igrali, predstavu Šuplji kamen, koja bi bilo zgodna da se igra ovde. Kod vas igrali smo u Rusiji i dobili smo prvu nagradu na festivalu Koljada. Eto, mogu da se napravim malo važan. Neće niko da me hvali, zato ćemo mi da se hvalimo sami. Čestitke sa naše strane hvala. I očekujemo vas ponovo u Brusu. Hvala lepo, hvala na pozivu. Ja sam Ivan. Ja sam, radio sam u jednoj firmi koja se bavila, izvinite, toliko sam nešto uzbuđen. Ženim se. Prvi put. Sad prvi put, a ovoj devojci sa kojom se... sa kojom se ženim, njoj nije prvi put. Katarina, ona se pre toga udavala. Pa dobro, što mu ne veruješ, čovjek? Pa ne veruješ, zato što znam čoveka! Pa ja ga znam! Ti misliš da on nije u stanju da ima stav u ovoj slici? Da, mislim. Kad ti pa pričaš o mojoj ženi... Da, ja pričam o tvojoj Pauline.